Istina o hlebu koju ti niko neće reći, ali je potrebno da znaš koji je hleb dobar za tebe, a koji nije. Da li znaš da ono što svakodnevno jedeš može da ti stvori razne bolesti, umor i generalno upale u telu? U ovom videu ti otkrivam istinu o hlebu. Koji hleb uništava tvoje zdravlje, a koji zapravo može pomoći tvom ozdravljenju i koji će ti više prijati i generalno dati i snage, energije i ono broj 1 zdravlje. Posle ovog videa više nećeš nikad gledati isto na to kada budeš birao koji ćeš hleb da jedeš. Prvo je važno da shvatimo zašto svi imamo ljubav prema hlebu. Ja prvi obožavam testo, obožavam hleb i sve, da kažem, sva peciva, sve što su i bake pravile, ali ono što su bake pravile i ono što mi jedemo danas nema veze jedno sa drugim. Zašto je sada teško da mi prekinemo da jedemo hleb? Jer, pazite ovako, hleb je generalno deo naše kulture, tradicije, čak da kažem i duhovnosti, vezan je za crkvu i za početak sveta. Ali problem je u tome što hleb nije isti kao što je bio pre možda 200-300 godina i pre 1000 godina i tako dalje. Danas uglavnom jedemo industrijski hleb i generalno sva peciva koja su puna aditiva, šećera i raznih hemikalija. I tu nastaje ključna razlika između toga šta je, da kažem, dobar hleb i šta je loš hleb po naše zdravlje. Prva, a od mnogih stvari, koja jeste problematična u celoj ovoj priči, jeste gluten. Zato što danas svi proizvodi sadrže mnogo više glutena nego ranije. Zašto je to tako? Čak neke istraživanja kažu da više od 5 puta prosečna neka sada, da kažem, prosječan neki pekarski proizvod sadrži 5 puta više glutena nego, na primjer, pre 50 godina. Jer gluten je, i to je sada, da kažemo, činjenica, gluten je označen kao jedna vrsta proteina koji izaziva jake upale u crevima. Imamo izuzetne probleme sa varenjem, zato što ne možemo lepo da ga procesuiramo, a sa druge strane može da aktivira raznorazne autoimune bolesti, između ostalog, na primjer, Hashimoto. Dodaci koji se danas koriste, poput nekih pesticida, aditiva, izbeljivača, generalno veštačkih raznih hemikalija koje doprinose ukusu i izgledu hleba danas, dodatno opterećuju naše zdravlje. Jedna od interesantnih činjenica, a generalno svi to vole da rade, kada se hleb tostira, oslobađa se akrilamid, supstanca koja je u nekim istraživanjima povezana sa nastankom kancera. Sad, da bi shvatili zašto smo se, da kažem, navukli na hleb i mnogo više na ovaj sada novi industrijski nego na onaj pre, zato što velika količina glutena u našem mozgu deluje slično kao opijati. Znači, kada pojedete hleb, to vam daje jedan osjećaj zadovoljstva i umirenja. Sada napravite korelaciju sa time kako mi danas živimo. Brzo, velika količina stresa, puno obaveza, imamo jako puno toga na dnevnom nivou šta treba da se uradi, uvek smo u nekom nedostatku vremena i tako dalje, tako dalje. I onda sada pogledajte koliko pekarski proizvodi, da kažem ne samo hleb, nego bilo šta što je to vezano za to pecivo i ostalo, tako super se vezuju na celu ovu našu divljinu oko nas, ako tako mogu da kažem, u smislu tempa života. Sad, zato je hleb jako teško izbaciti iz ishrane, jer stvara zavisnost. Naročito kod osoba koje su u nekoj vrsti rutine, koji su uvek pod visokim nivom tenzije i nemaju možda primarne izvore sreće, zadovoljstva i svega. Hleb tu dolazi, pekarski proizvodi, dolaze kao idealna, onako lažna zamena u smislu, evo sad se osjećam dobro. Sad, šta je jako važno da shvatite? Šta sve loš hleb radi, da kažem, našem telu? Ono što je činjenica, a to možda i znate, generalno, industrijski hleb, industrijski ti proizvodi i sve to što ide u pekari, podiže jako naš šećer u krvi. Generalno, osobe koje su dosta pod takvom, da kažem, vrstom ishrane, su često gojazne, naravno danas je, da kažemo, skoro pa epidemija insulinske rezistencije, naročito kod mladih. Onda imamo problem zato što ta vrsta hleba o kojoj sada pričam
generalno blokira ulazak minerala u telo. Znači da li to cink, magnezijum, gvožđe i ne možemo toliko dobro da ih apsorbujemo, bilo da je to hrana, suplementi, kako god. I ono što je suština zbog čega je danas jako puno ljudi navučeno i na neke suplemente, zato što kroz ovu vrstu lošeg hleba i loših peciva mi slabimo imunitet. Samim tim se trudimo da veštački dopunimo to, a to nikad ne može tako i uvek prvo treba da se bira zdrava ishrana, pa tek onda suplementacija koja je neophodna. Takođe, ono što je jako važno, da shvatite da generalno osobe koje jako puno konzumiraju hleb i sve te prerađene, da kažem, proizvode, bilo da je to pšenica i čega god, ubrzava se starenje i smanjuje se energija. Prost primjer. Kada pojedete ujutru nešto iz pekare, naročito je to na prazan stomak, pogotovo ako je to opterećeno i nekim mastima i tako dalje koje nisu zdrave ili nekim uljem, generalno vi ćete imati odjedanput pad energije, onda mi uzimamo kafu, pa se veštački ponovo dižemo i to se vrti u krug i tako iz dana u dan mi iscrpljujemo naš organizam. Sad, šta vi možete da uradite već danas? Da kažem da popravite svoje zdravlje. Postoji jedna drevna pšenica, vrsta, da kažem, divlje pšenice, einkorn. Možete da potražite, ima da se kupi brašno. Ona je dosta prirodnija, ima generalno jako manje glutena i od nje mogu da se, da kažem, rade i prave razni proizvodi. Takođe, raženi hleb dosta je lakši za creva, generalno naš digestivni trakt mnogo brže obrađuje i kupi, da kažem, zdrave elemente iz njega. Onda, setite se kako su, da kažem, naše bake pravile onaj, da kažem, fermentisano testo i od njega, kada se napravi nešto, mi, zato što on ima u suštini i manje glutena i manje šećera, ubrzavamo varenje. Brže ćemo, da kažem, to da preradimo. S druge strane, možete uvek da se okrenete klicama. Danas je super stvar zato što možete to da nabavite u da kažem, prodavnicama zdrave hrane, možete sami vi da pravite klice kod kuće i uvek imate opciju integralnog hleba, zato što su tu zdravi minerali, niži glikemijski indeks, znači kada pojedete tako nešto, vama ne dolazi do tog jakog skoka šećera i onda nema naglog pada. A sa druge strane, uvek možete da eksperimentišete malo i da uzmete neka alternativna brašna, u smislu bademovo, kokosovo, heljdino i da eksperimentišete, ima ih još. Znači, suština je da se, da kažem, smanjimo unos svega što je previše procesuirano, svega što je industrijsko. Sad, šta je onako zaključak, da kažemo, kao neki, šta sve dobijate kada pređete na zdravu, da kažem, dobru vrstu hleba? Definitivno ćete imati bolje varenje i zdravija creva, jer naše zdravlje kreće upravo iz creva, iz te, da kažem, klime svih tih dobrih i po nacionalno nekih loših bakterija koje imamo u našim crevima, one diktiraju naše zdravlje. Naučno je dokazano da kada imamo prevelik broj loših bakterija u crevima, da dolazi i do mentalnog usporavanja, a samim tim i do potencijalno razvitka anksioznosti i depresije, jer su radili interesantan eksperiment gde su, da kažem, tu mikrobiotu prebacili iz osobe koja ima, da kažem, određene probleme, u smislu neke anksioznosti, možda malo neke početne faze depresije. Osoba koja je zdrava je krenula da poprima te simptome, dok kada su radili kontra, videli su da dolazi do promene i raspoloženja i generalno statusa hormona u toku celog tog, da kažem, eksperimenta. Zato, jako je važno da shvatite da ste vi ono šta jedete. S druge strane, kada pređete na zdrave varijante hleba, dobijate jako više energije tokom dana, generalno vaš imunitet će vam biti zahvalan, dolazi do smanjivanja, da kažem, rizika, koji sam već pomenuo, od autoimunih bolesti, koje su danas u jako velikom porastu, stabilizujete svoj šećer u krvi, što je mnogo važno, i automatski gubite kilograme, zato što ćete imati manje napada gladi i žudnje, kako se danas popularno kaže, na engleskom,
onaj cravings da vi morate nešto da pojedete slatko, ono kao organizam i traži slatko. Znači, možda imate probleme sa kandidom ili sa ko zna čime sve ne, ali u osnovi znajte da je psihička povezanost za neku hranu i ono što mi serviramo svom telu jedan neraskidiv lanac. Zato kada želite nešto, ne možete samo psihički da radite na tome ili samo fizički, morate i jedno i drugo. Zbog toga je jako važno da se onako fokusirate na, da kažem, isceljenje svog tela. Sad, znači, istina je jedna, a to je da hleb može da bude i vaš prijatelj i vaš neprijatelj. Vi birate. Ako želite, da kažem, više energije, zdravlja, vitalnosti, promenite vrstu hleba i vidjet ćete nakon nekog vremenskog perioda kako će se promeniti vaš život. Napišite mi baš dolu u komentarima koji hleb vi najviše jedete, da li spremate sami kod kuće, da kažem, vaš hleb ili gde kupujete, dajte neku preporuku jer dosta ljudi voli da čite komentare i ja prvi. I ako ti se, da kažem, dopao i koristan ti ovaj video, obavezno ostavi like, pretplati se, subscribe dugme i zvonce da bi ti stigla obaveštenje kada objavim neki novi video i podeli ovo sa nekim kome misliš da bi bilo od koristi, kome je zdravlje važno, jer te male dnevne promene, ali konstantne, prave najveću razliku. Ja to, te kažem, prvenstveno vidim kod sebe, pa onda kod velikog broja klijenata i znate, nama je dato to jedno zdravlje, to jedno telo i ako mi ne vodimo računa o njemu i na svakom danu, u svakom obroku ne pravimo tu povezanost da to što radimo danas, već sutra će da utiče još više na nas, ko će to da uradi za nas? Zato vas pozdravljam i eto, ajmo malo da budemo kreativni, pišite neke lepe recepte i baš me interesuje koja su vaše iskustva sa time, da kažem, prelazak sa nekih možda nezdravijih na zdravije varijante hleba i eto, raduje me da čujem vaše iskustva. Veliki pozdrav od mene i vidimo se u nekom od narednih videa. Veliki pozdrav!